Večer, dragi moji prijatelji, večeras, posle, boga mi jedne, duže pauze, ali kod njih nije bila pauza, nego se radilo, ima se, može se, radi se i onda normalno sve funkcioniše. Dakle, večeras sa vama, orkestar Amajlija. Snimali smo, videli smo sve, sve smo videli. Snimali ste i svadbe, i veselja, i bilo je i koncerata, bilo je i kavera, svega je bilo, radilo se punom parom. I zato vas dugo nije bilo. A meni na profilu Pesmu za dušu i na Instagramu i na Facebooku piše kad će da dođe Amajlija ponovo. Što kažu, sama reč Amajlija znači da ćemo večeras se provesti lepo i srećno. Upravo tako. Pre svega dobro večer i dobrodošli. Pre svega dobro večer tebi, Pejo, hvala na pozivu. Jesam lepo rekao da ima se, može se, radi se, svadbe, veselja, non-stop, Kruševac, Kragujevac, okolina, kako radimo? Svuda, nema pravila. Gde god treba, Šabac. Svuda, cela Srbija, inostranstvo. Berlin, ako zove večeras moma, na primjer, iz Berlina i kaže ja bih volao da Amajlija dođe, mi kažemo, a što ne bi mogli? Pozdrav za momu, a što ne bi mogli? Tako je. Aj, predstavim tvoje drugare koji su stvarno vrhunski muzičari. To je moja ekipica. Daki saks, menča gitara, solo klavijatura Aleksandar, Martin bas, Nikola bubnjar, moja malenkost Nikola. Zahar, kod vas Nikola na početku i Nikola na kraju. Tako je. A u sredini može mešano. Tako da, da li imaš možda nekoga da pozdraviš posebno? Pozdrav za sve naše prijatelje. Kolege, drugare, sve koje nas poznaju. I sad neka slušaju večeras kako se svira. Neka uživaju. Neka uživaju, bravo. E, odlično. Stoga, došli smo u trenutka kada i sami znate da na samom početku mi najavljujemo EPP, pa ćemo to uraditi i sada. Evo, posle kratkih EPP poruka, ponovo smo tu sa vama. Na samom početku da predstavimo dva sjajna vokala. Rekao sam dve buduće velike zvezde. Iz prostog razloga što pevaju. Fenomenalno, dikcija, malko škriputska, ali i nju ćemo doterati do nivoa maksimalnog. Pa da kažemo, Sandra Mladenović i Savica. Savice, tebe narod obožava, bre. Volite, ti i dalje ne smanjuješ kilažu. Tebe ne zanima. Morate da uzete mikrofone da pričate. Pre svega, Sandrice, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla i hvala na ovako lepim rečima. Stvarno, ja i stvarno očekujem od vas, majke mi, da budete stvarno. Od Save očekujem da bude naslednik, evo, Šabana Šaulića, a od tebe očekujem da budeš naslednica Snežane Đurišić. Zato sam vas i zvao. Velika očekivanja, ali hvala. Hvala na tome. Nadam se da ćemo opravdati te reči negde u budućnosti. Sigurno da će biti tako. Sigurno će biti tako. Što se vas tiče, imate i neki duet, ste snimili nešto. Šta se tu dešava? Ajde, malo pričamo o tome. Ko je došao na ideju? Malo mikrofon moram koristiti da pričamo.
Evo, ja ću da počnem, može Sava da nastavi. Sava je došao na tu ideju i mi smo i ranije, mi se znamo još iz nekih novih klinaca i drugari smo još od tad i nekako pevamo istu vrstu muzike otprilike. I volite. I volimo, tako je, naravno. I negde smo došli na ideju, zapravo Sava i njegova ekipa, da bi to moglo lepo da prođe, da bi se ljudima dopalo. I onda su mene kontaktirali, meni se ta ideja jako svidala, pogotovo i sam izbor pesama koji je izuzetno onako... ne toliko savremen, i to danas retko ko peva, meni se baš to onako dopalo, ja to najviše volim, to je narodna muzika, čiste, prave, izvorne narodne pesme, tako da, eto, to je što se tiče mene, može Sava da kaže, kako su oni došli možda na tu ideju i da odaberu baš mene za taj lep projekat. Tako je, kao što je naša Sandra rekla, znamo se iz nekih novih klinaca, ova moja ekipa i ja smo došli na tu ideju da bih ja i ona snimili, jer se znamo još od tad, i da pevamo istu vrstu muzike, znači čista narodna muzika, i da bih obradovali naše pratitelji, naše ljude, naše fanove, da snimamo tri jedne prelepe narodne pesme i to smo i uradili. Upravo sam pričao sa Nikolom iz Amajlije, iz orkestra, upravo sam pričao o suprotnosti koju ja ceo život radim. A sad ste i vas dvoje to uradili. Se slažete sa mnom? Sada kada, bio je period kada je maltene narodna muzika bila ono kao, jao, ne, razumeš me? Međutim, sad se ponovo vraća i mislim da je vi budite u pravo vreme. Znate kako, narodna muzika je tu pa je tu. Sad je samo pitanje ko će da je negde vrati te stare pesme i da ih zapravo da uradi možda neku moderniju verziju tih pravih starih narodnih pesama. Ali ja i tekako mislim da će se te pesme i tekako i pevati i očuvati. Samo da je to možda malo više nas koji to pevamo. Možda bi bilo malo lepše. A dobro, možda je i dobro da vas bude manje da biste došli do izražaja. Jer u gomili se ne vidi. Znaš, ono kad ima 20 devojaka ne možeš odabrati... Još ako se okrenuti s leđa, ne može odabrati pravu. Tako je, tako je. Ali svako negde, da kažem, peva ono što najviše voli, što mu leži. Tako je. Tako da, eto, nama je Bog dao taj neki i glas i talenat za tu vrstu muzike. Ne treba da bežimo od toga. Ja, što se mene tiče, neću sigurno. Tako je, bravo. Savice, slažeš se ti. Tako je, 100%. Od malih nogu do kraja. Dobro, okej. Ajmo mi da krenemo sa lepim pesmama. Odmah smo za početak odabrali duete, tako? Ajmo da čujemo taj... Šta to radiš, Maro, pa da vidimo... To je jedna možda i naša omiljena. Šta radi Maro? Izvolite. Hvala lepo. Ajmo. Thank you.
Bravo! Ostala je, što je najbitnije, duša u ovoj pesmi. A, malo smo melodiju onako modernizovali. Samo što malo prepričala, starije pesme, ali u nekom modernim aranžmanu. Tako da, eto, ona će trajati još jedno 100 godina, pa neka je prerade posle neki drugi. Tako je. Okej. E sada, došli smo do trenutka kada posebno želimo da pozdravimo prijatelje emisije. Za sve vas koji ste sa nama po prvi put, želimo da vam skrenemo pažnju. Znamo da je leto prošlo, ali i dalje postoje mogućnosti i dalje postoje destinacije na koje biste mogli da odete. Peja ovih dana bio u Turskoj, tako da zahvaljujem se Lovely Travelu i skrećem vam pažnju da se javite ljudima od poverenja. Upravo na video BIM-u imate mogućnost da pogledate šta sve oni to nude. Evo, imate mogućnosti da upravo vidite, ovo je Istanbul, grad u koji možete otići, ima 3 ili 4 noćenja, sve zavisi po vašim željama. Lovely Travel je tu, u ponudi su svi evropski gradovi, ali ako imate nekih posebnih gradova koje biste želeli da posetite, slobodno im se obratite. Prevoz avionom ili preudobnim autobusima gospodina Miloša Kostića, svaka avantura počinje vašim snovima, a zato pratite vaš korak. Evo, to je moj savjet za sve vas. Mislim da sam sa ovom rečju sve rekao. Svaka avantura počinje vašim snovima, a za to trebate da pratite vaš korak. Moj savjet je da odete do Budinske broj 7, potražite Lovely Travel i otputujete. Odete negde gde ćete se osjećati lepo i prijatno. Ja moram da kažem da sam bio u Istanbulu, evo, baš sa ovim autobusom i moram da kažem da su preudobni, da su preljubazni. Hoteli su sa 3, 4, 5 zvezdica, sve zavisi šta želite, šta poželite, sve to i dobijete. Sve što je najbitnije sa Lovely jeste da biste bili u kući glavni, tu je Lovely. Tako da, šta je najbitnije? Da na sve tačno se zna, u 8 i 5 se kreće, nema 8 i 6. Dakle, sve se tačno zna, tačno vreme se poštuje, poštuje se vaše slobodno vreme, imate mogućnosti za razne aranžmane, razne posete, sve što vam je potrebno, preljubazni vodiči. Ja ću ovom prilikom posebno da pozdravim gospođu Vojku, nadam se da je gospođa, nisam pitao, i preljubazne vozače koji su stvarno bili fenomenalni. Broj telefona za vaše rezervacije, razmišljate o putu, evo rezervacija, 011-3290-988. Dakle, 011-3290-988, lovely.rs, to je sajt na kojih možete potražiti. Dakle, kao što sam rekao, Budinska broj 7, sve što vam je potrebno na jednom mestu, otidite, možete da odete do Beča na 2 dana, da čisto promenite mesto i vidjet ćete koliko ćete se lepše osjećati. Evo, i za 45 evra možete da odete do Beča. Evo, za 45 evra. Pa, narode, to je i više nego jeftino. Evo, toliko vezano za Lovely, a sada da vam skrenem pažnju, kada smo već kod Lovely, gde ćete za novu godinu? Nova godina, doček nove godine, najluđe noći, budite uz ekipu i snova. Možemo da kažemo, Emir Habibović, Adil Nosutović, zatim Slađa Legro, Kazanova, Emil Habibović, Nataša Matić i Nikola Ajdinović, uz orkestar Dragana Ćirkovića Ćire i orkestar Dejana Kostića Mozarta. Ham Palast, upravo vidite na vašim ekranima ulicu i broj, dakle, u pitanju je 11. Bicirk, svi znate tu salu. Broj telefona za rezervacije je +43 699 11 88 5791. Dakle, +43 699 11 88 5791. Možete pozvati broj telefona ili na Instagramu možete potražiti doček 2024. Doček nove godine 2024. i tamo rezervisati vašu ulaznicu. Dakle, narode moji dragi, provod je zagarantovano dobar. Voditelj programa će biti Zoran Pejić-Peja. Vidite ga gore levu ćošku. Dakle, sigurno dobar provod, sigurno dobra zabava i do sada nikad niko nije skupio ovaj sklop pevača na jedno mesto. Da tu budu i Nataša, i Kazanova, i Emil, i Emir, i Adil, i Slađa, i Šećerko, naš dragi, i ova dva sjajna orkestra. Tako da, sve čestitke za organizatora. Hvala našoj
redakciji. Idemo dalje sa lepim pesmama. Da li ste vi pogodili možda, aj to pitanje, da ste pogodili možda Novu godinu? Jeste, slobodno recite, gde ste? Evo ja mogu da kažem, ja sam u Beogradu, Lux Centar, Aleksandar Mladenović, Neša Manojlović, moja malenkost. Eto, dođite da se družimo, bit će sigurno luda zabava, bravo. Tako da, eto. Biće to dobro, ekipa. Savice, kod tebe pregovori ili... Evo, ja sam već imam nastup u Bugarskoj. Dobro. Kafana Vodopad, restoran Vodopad. Tamo se dogovorimo. Tako je, tako je, Bugarska. Sve čestitke. Ti živiš u Bugarskoj, tako? Tako je. Malo si na relaciji Beograd-Bugarska, tako? Tako je. Malo tamo, malo vamo. Da, da, da. Ti, ima se, može se, znači, uživa se u životu. Tako je. E, dobro, okej. Ajmo da krenemo sa lepim pesmom. Sad ajmo mi kao džentlmeni da započnemo priču, a onda ćemo dozvoliti dami da nas prati. Izvoli. Probudi, da li si kući, da li si sama, ko zna gde si ti. Ustanem ti ko dođem do tebe, a srce udara. U tvojoj sobi svetlo ne gori, spavaš, nisi luda kao ja. Svi već pričaju koliko te volim, kažu vide te u očima mojim, a ja kažem ne, ljudi šta je s vama, za ljubav rano je u mojim godinama. Sve me noći senka sumnje pokrije, pocu nade neko te krade, ne znam šta mi je. Ustanem ti ko dođem do tebe, a srce udara. U tvojoj sobi svetlo ne gori, spavaš, nisi luda kao ja. Svi već pričaju koliko te volim, kažu vide te u očima mojim, a ja kažem ne, ljudi šta je s vama, za ljubav rano je u mojim godinama. Za ljubav nikad nije rano, ja sam voleo sa dve godine. Znači, nemoj da mi izbegavaš, to molim te. Sandrice, ajmo da čujemo pesmu sa tvoje strane, nešto što si nam odabrala, pa posle toga ćemo da čitamo poruke sa Instagrama i Facebooka. Izvolite. Kreće ne u belo,
Čestitke. Ovo što čujete, baš jako tapše, to je Munja. Munja te obožava. Da. Ja njega. I ti njega, bravo. Evo, kaže ovako. Aha, imamo uključenje. Halo, dobro veče. Sada sam. Halo, dobro veče. Da li se čujemo? Dobro veče, čujemo se. Ko nam se javlja? Po veliki pozdrav iz agencije Lovely Travel. Moje ime je Marijana Marković i ja sam direktor turističke agencije Lovely Travel. E, bravo, upravo pre nekih 2-3 minuta sam baš pričao o vama i o vašoj agenciji. Mnogo nam je drago što ste nam se večeras javili. Da malo vi to stručnije objasnite. Bojim se da ja nisam bio toliko stručan, ali sam bio sigurno efikasan u samim rečima koje sam uputio našim gledaocima. To je, rekao sam da prate svoje snove i da prate Lovely. Stoga, Majo, drago nam je, dajte nam malo objasnite i napomenite. Rekao sam da svi evropski gradovi su naši. Tako je. Na samom početku ja bih želela da pozdravim vaše goste i sve gledaoce vaše. I hvala vam na ukazanom poverenju. Mi pre svega najviše organizujemo evropske gradove. Može to biti sa nama bilo koji deo Evrope, kako Evrope, tako i sveta. A dosta toga i nudimo što se tiče naše zemlje. Imamo jako lepe izlete što se tiče same Srbije. Jedna od najtraženijih destinacija je svakako Istanbul, a pored Istanbula tu je i Beč, Prag, Budimpešta, Krakov i mnogo, mnogo drugih gradova. Što se vas tiče, dakle, mogu slobodno da kažem, kao što sam i rekao na samom početku, jedna izuzetno ozbiljna firma koja sarađuje sa, mogu reći, najboljim autoprevoznikom, gospodinom Milošem Kostićem i njegovim preudobnim autobusima. Ja sam spavao od tačke A do tačke B. Tako je, drago mi je da ste zadovoljni i da ste uživali, imali ste priliku da vidite kako to izgleda sve na terenu, kakvi smo organizatori i kakva smo firma. Naravno, Elem Kostić je naš zvanični prevoznik. Bez lažne skromnosti, najbolji prevoznik, ima najbolje autobuse, a samim time i naša putovanja su jedna od najboljih putovanja, tako da s našom agencijom možete obići sve evropske gradove. Kao što sam rekao, sada trenutno su aktualni evropski gradovi, pripreme za doček nove godine, organizujemo doček nove godine širom Evrope. Također obilazimo i Srbiju i tu su sada aktualni programi kao što su shopping ture, zatim obilazak gradova uz shopping, a tu su i naravno velike božićne rasprodaje, adventi u široj okruženju na Balkanu, tako da možete jako puno obići sa našom agencijom i to sve sa malo para, veoma povoljni aranžmani. Odlično, ja vam se zahvaljujem od srca i sljedeća pesma ide baš za Lovely. Da biste bili u vašoj kući glavni, tu je Lovely. Ajmo, Savice, jednu pesmu za naše Lovelyjevce. Može. Život su me učila.
majka je tu iza kamera, a? Kako je sad njoj kad ti pevaš ovako, srce joj igra... Mislim da je ponosna. Ponosna? Ponosna, tako je. Preponosna. Ja vidim po njoj da je preponosna. Kada, ali ovakve pesme kad joj otpevaš, malo je dirnu, onako štrecnuje. Ok, javila nam se Vera Vasić koja kaže ovako. Veliki pozdrav za orkestra Majlija. Sve čestitke za... za muzičare koji sviraju večeras. Dakle, sve čestitke. Pozdrav za vaše goste i naše. Ujedno su sjajni vokali i sjajni pevači. Peo, na samom početku si jako lepo rekao da su to stvarno velike buduće zvezde. Pesma po vašem izboru. Gospođo Vasić, odabrat ćemo neku lepu za... za Vasiće. Za sve Vasiće, ako može. Ako nešto bi premili, pa ćemo sad. Ajde. Može. Večeras stvarno lepe pesme i složit ćete se sa mnom da večerašnji odabir prepustimo vama, a vi sigurno ćete pevati prave, prave narodnjake. Stoga, za Valjevo i Ipu, jedna, ako može, pesma, Savija, samo sa tvoje strane. Upravo sam vidio, Nataša je stigla, zabrinuo sam se da nije na nekoj modno reviji ovo ono, ali video sam stigla, tako da je tu sa nama. Ajde, Savo Čiplić, dakle, specijalno za sve vas, dragi naši gledalci, pišite nam na profilu Pesmu za dušu, Instagram ili Facebook. Izvolite. Rastanka našeg, Dijana ljubavi. Stalo se pitam šta razlog beše, zašto me ostavi. Niko te nikad voleti neće,
ko što te volim ja. Ko što te volim ja, Dijana, Dijana, lepoto moga sna. Hey! Ako se nekad sretnemo negde, Dijana ljubavi, reci mi tada, najdraža moja, zašto me ostavi? Niko te nikad voleti neće, ko što te volim ja. Dijana, Dijana, lepoto moga. Voleti neće, ko što te volim ja. Dijana, Dijana, lepoto moga sna, lepoto moga sna. Bravo, čuli smo jednu jako lepu pesmu, nećemo reći sad koje godine je tačno izvedena, ali prelepa pesmica. Samo, da li ima neka Dijana u tvom životu? Moram da ti postavim to pitanje. Nije Dijana, ali ima jedna druga. Ima? Ima, ima, ima. E, mora da ti ispričam sad ovu priču. Moj dobar drugar, isto javna ličnost. A ne mogu sad da kažem kako se zove, zato što je oženjen čovjek. E sad, gledaj, imao je devojku sa kojom se zabavljao. I stvarno je bila ozbiljna veza. I za tu vezu su znali cela njena familija, bili ponosni što su sa njim i tako, što je sa njim i tako dalje. I zamisli, on dolazi u Grand Show, ja mu postavljam to pitanje i ona se zove, sad ću da lupiti, znači nemojte da, zove se Zorica, ajde, njeno pravo ime je Zorica. I sad ja ga pitam, ili ima neka devojka, ovo ono, znaš, on kaže, da kako, nema, pa dugo smo u vezi, ovo ono, znaš, baš je volim, baš on gotim. Pa kako se zove? Mirjana. Zamisli, cela familija u trenutku kod Zorice, svi sedeli, gledali i samo je bilo ono, oho, dobro, okej, znaš, kao žure negde, ali neverovatno. Ali nije postala ni jedna Mirjana, nego je on njemu tako došlo da napravi problem i napravi ogrom problem. Kako verovati? I onda kako verovati muškarcu? Kako verovati muškarcu? E, neko kome mi jako verujemo kad peva, a to je, ko bi drugi bio nego Big Mama, večeras premijera, izvolite, pridružite nam se. Evo, ja ću ovako biti džentlmen, pošto dolazimo iz inostranstva. Oho, novi styling, nismo te dugo videli. Sve novo, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Pejo, pozdrav tebi, mojim dragim kolegama, muzičarima, živeli ljudi i naravno gledaocima Grand Televizije. Nismo te dugo videli, šta se dešava oko tebe? Prešla si da živiš u Nemačkoj, tako? Da, ja sam od 2020. godine u Nemačkoj, tamo živim, radim, udala sam se. Super. I eto. Super. Konkretno ću postaviti pitanje. Da li je isto, da li ima isto posla u Nemačkoj kao što je bilo i pre? S obzirom da ja stvarno nisam jedno 5-6 godina bi bio u Nemačkoj, da je bila neka, što se kaže kod nas, test guide. Pa, iskreno, Je li oslabio posao? Kada su zvezde u pitanju, posao, čini mi se da je na istom nivou. Aha, dobro. E sad, ima, ne mogu da kažem da nema, ali ne u onom intenzitetu koji je bio nekada pre. Dobro. Nekada ranije, ali dolaze, evo, skoro je bio moj Darko Lazić, bravo, dragi Dare, on putem ga pozdravljam. Nažalost, pošto sam ja imala isto svirku, nisam mogla da prisustvujem. Evo sad nam dolazi Halid Bešić, dolazi Severina, tako da super, ima. Super, da, ima. Da. Styling je, neko brine o tebi. Naravno, Mirko Pučijašević. Mirko Kralj. Tako je. Svaka mu čast, čestitke za njega i za... Naravno. I za mislim, sad je ovo sa tim lancima, sad je to hit, narode, to je hit. Majica i tako, lančić, to je sad hit. Ne, ovo sad, ovaj styling je baš uz ovu moju novu pesmu, koja je potpuno drugačija od onoga što sam ja snimala. Čuć.
Čuče. A ko je komponovao? Ko je pisao? Tu pesmu je radio jedan mladi dečko iz Valjeva, Marko Kromi Gajić, ja ga ovim putem pozdravim. Naravno, nije mogao iz opravnih razloga da bude večeras ovde. On je jedan mladi momak koji je, ja pred njim vidim zaista blistavu karijeru. Sjajno. On je uradio, znači, muziku, tekst, aranžman, kod njega u studiju, sve snimljeno, tako da ovim putem Marko pozdravljam i zahvaljujem. Ajmo da čujemo kako to izgleda. Izvoli, a posto ga ćemo komentarisati. Izvoli, hvala ti. Da klekne ne volim, da ti sebe poklonim. Oprosti, što se reći ne bojim, da ti na svaku odgovorim, kad mi se pijan pojaviš. Lažu te, lažu da ne volim te kažu, ljubomorne usne oči gladne. Lažu te, lažu da s drugima se viđam, za malo tebe sreću sve bi dale. A ti naviko da misliš da sam s drugim, pa mi kasno upadaš u stan. A ti naviko se babikom, se cigre, papitom, veruj mi ja šaše udana. Lažu te, lažu, lažu te, lažu. Lažu te, lažu, neće da ti kažu. Lažu te, lažu, lažu te, lažu. Lažu te, lažu, oči ti mažu. Posvetim, a ti si ko Pemo, tebe ne mogu da prosvetim. Kući se ne sama, kaj tebe druga dama, onda li da se osvetim. Lažu te, lažu da ne volim te kažu, ljubomorne usne oči gladne. Lažu te, lažu da s drugima se viđa, za malo tebe sve ću sve pitale. A ti naviko da misliš da sam s drugim, pa mi kasno upadaš u stan. Ti naviko se babikom, se cigre, papitom, veruj mi ja šaše udana. Lažu te, lažu, lažu te, lažu. Lažu te, lažu, neće da te kažu. Lažu te, lažu, lažu te, lažu. Lažu te, lažu, oči ti mažu. Života rock'n'roll! Znači, vraćamo se u 90-te, podmlađujemo se, totalno ludilo. Big Naravno. Mama, Big Mama, totalno ludilo. Tako je. E sada, možeš da me iznenadiš, stvari, da li bi mogla da te zamolim? Momci nema šta ne znaju da sviraju. Mogu ja kod jednu. Mogu ja kod Ajde, jednu uživo da čujem sa tvoje strane u dogovoru sa šefom orkestra ili sa gitaristom. Vidim da ti gitarista slobodno dogovori da pesmu. Evo, dakle, premijerno u emisiji Pesmu za dušu Big Mama dogovara, da vidite da je uživo, dogovara pesmu koju ćemo čuti sad sa njene strane. Nadam se da opet neće biti neki rock and roll, jer neće biti više pesmu za dušu, nego će biti diskoteka za dušu. Da ne budemo, evo, dogovaramo i krećemo. Evo, pričaj mi nešto lepo, ako sam čuo, dobro.
A u godinama sam. A u godinama sam. Izvoli, slobodno. Evo ovde napred da može Munja da slika. Munja da može da slika. E, bravo, može, može, radi sve. Ja. Hiljadu glasova čujem samo tvoj, istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj, istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Priče mi priče, priče nešto lepo, ja sam tebi uvek darovala slepo. Priče mi priče, priče nešto fino, volim da te slušam uz muziku i vino. Želja, uvek mi se vratiš, sa hiljadu osmeha ispuniš mi to. Istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Istino moja, sudbino moja, ljubavi moja, živote moj. Priče mi priče, priče nešto lepo, ja sam tebi uvek slepo. Priče mi priče, priče nešto fino, volim da te slušam uz muziku i vino. Hvala lepo. Hvala Big Mami. Šta da kažemo, momci su predivni, prelepo sviraju, a i ti prelepo pevaš i dalje. Hvala lepo. Hvala ti puno i čekamo te u jednoj emisiji vrlo brzo da nam budeš gost. Može? Zdravlje. A što ne bi moglo? A što ne bi moglo, manje i prijatno. Hvala. Evo nastavljamo dalje emisiju Pesma za dušu. Petar Reljin se javio, kaže veliki pozdrav za sve vas u studiju, poseban pozdrav za Sandru, prelepo izgleda, pa prelepo peva, sve čestitke i sve pohvale. Jedna pesma od Amajlije. Dakle, Amajlija bira pesmu. Znači, vi birate večeras pesmu, Petar Reljić vas časti. A što ne bi moglo? Ajmo da čujemo nešto po vašem izboru. Izaberite slobodno. Sandrice, ti nam pevaš. Izvoli. Hvala lepo. Ću ti oči, dragi, maramo moj cvile, da ne gledaš više ženska nedra pusta. Odvezat ću samo kada ljubiš mene, vrteću ću te, dragi, oko malog prsta. Odvezat ću samo kada ljubiš mene, vrteću ću te, dragi, vrteću ću te, dragi, oko malog prsta. Sve što radim tebi prija, sve što radim tebi prija, jer ja sam ti najmilija. Tobom bače, vrteću te, dragi, oko malog prsta.
sve što radiš nama prija, jer ti si nam najmilija. Idemo dalje sa vašim čestitkama i pozdravima. Dragana Petruski kaže veliki pozdrav za sve vas u studiju, poseban pozdrav za Savicu i Sandricu. Ja želim da pozdravim svoju familiju, svoju rodbinu i da im kažem da ih puno volim. Veliki pozdrav za Majlju i za tebe, gospodine Pejo. Pesma po tvojom izboru, o po mom izboru, samo neku mušku, Saši neku opasnu, tešku. Ajde, izvoli. Kafani, za istim stolom sedim. Prošli su moji dani, samo me sebi ne vredim. Svirač mi ruku pruži, zadnje mi pade uze. O, kad suza sama krene, kad tvoj ime čuje. Kad nek svidla ja sam platio, sve zbog tebe ženo što sam batio, ali joj tu ime ti izgovore, pevat će mi do zore. Kad nek svidla ja sam platio, sve zbog tebe ženo što sam batio, ali joj tu ime ti izgovore, pevat će mi do zore. Kafani, opijam tugu svoju, ti me u dušu rani, kunem lepotu tvoju. Zbog tebe ja ne živim, otrovom dušu trujem. O, kad suza sama krene, kad tvoj ime čuje. Muzika nek svira, ja sam platio, sve zbog tebe ženo što sam batio. Ali ako ime ti izgovore, pevat će mi do zore. Muzika nek svira, ja sam platio, sve zbog tebe ženo što sam batio. Ali ako ime ti izgovore, pevat će mi do zore. Adekvatna pesma za voditelja. Bravo, bravo, bravo. E, javio nam se gospodin Tadža, koji se nalazi iza kamera. To je moj dugogodišnji prijatelj, Goran Tadić Tadža. Inače, saradnik moj 30 godina. Tako je. Mi sarađujemo, družimo se, idemo iz jednog restorana u drugi na pečenje. Tako sarađujemo. Tako sarađujemo. Tako da, eto. I on je tu večera sa nama, tako da njega pozdravljamo. I kaže ovako, jave se Ljuba Mirjevo. Pozdrav za sve vas. Veliki pozdrav za Sandru. Ako može, nek otpeva nešto što ona hoće po njenom izboru. Pozdrav, najbolji ste. Hvala, najlepše. Vidiš, čim se malo opustite, odmah pišu najbolji ste. Nema? Što opušteniji? Ajmo, ajmo, izvolite. Kad se ljubav u mržnju pretvori i kad srce prestane da voli, bolji dani doći.
noći. Ne odnosi mržnju preko noći. U duši će uvek biti uspomena stara. Srce nek se bori da se njome ne zamara. U duši će uvek biti uspomena stara. Srce nek se bori da se njome. Veselju uživala cela familija, tu je orkestar Amajlija. Ha? Dobro je ovo, a? Vidi? Burazaru. E, odlične su ove pesme. Lepe, za dušu. Jedno pitanjce, da li konzumirate vatrenu vodu? Znaš šta je? Ono kao malo alkohol i to. Tamam posle. Ne, bravo. Daleko. Ne, ne, okej, okay, okej. Okay. Pitam, Savice? Nikako. Nikako? Nikako, samo voda. Dobro. Samo vodu? Čista voda. Da. Vidi. Ja sad nešto razmišljam. Slušam ove pesme, onako lepe su, moram priznati, lepe su. I onako već, kako bih rekao, dirkaju. Dirkaju, da teraju, zahtevaju vatrenu vodu. Ok, dok sam pio, ništa mi nije falilo. Sad sam počeo pijem lekove i sve mi nešto fali. Sve mi nešto fali, ne znam šta je. Dok sam pio alkohol, ništa mi nije falilo. E, Sandrice, reci, posle dužeg vremena, moja stara organizatorka je tu, ali Sarica, ona će nam sad reći nešto. Sarice, jel imamo nešto pripremljeno? A da, imamo vodu, jao. Sarice, ti si zmajček. Evo vidi, živa emisija narode, ovo sve da se vidi. Pogledajte kako je zgodna, pogledajte kako je lepa. Bravo, kume, dobro si vidio i telefon se vidio nazad. Pro Max. E, Savice, pazi, ladna je da ne nazebeš. Evo ovde za tebe, da se ugreje, op, op. Ovo meni izgleda vatrena voda, nije obična voda. E, idemo sa sledećom pesmom, Savice, sa tvoje strane. Šta si nam odabrao? Po izboru naših dragih gledalaca večeras, mi biramo pesme, a oni pozdravljaju svoje najmilije. Kaže ovako, Nikola, veliki pozdrav za sve vas u studiju, posebno za večerašnje goste. Odabir je fenomenalan uz orkestar koji takođe. Peo svaka čast, sve čestitke, uživamo večeras u sjajnoj emisiji. Pesma po vašem izboru, kao što smo rekli. Ajmo sadice neku pesmu po tvom izboru. Slobodno. Sam bio ja siroman, bez ljubavi i bez doma. Žalili me svi, kad sam nešto zaradio. Kad nisam što sam bio, svi me prokleli. Blago. A ti,
i siroto i bogato. Tvoja ljubav, moja snago najveće je, tvoje blago. Se malo ne pomuči, šta je život ne nauči, to je istina. Ja sam život naučio i što nisam, što sam bio, to je sudbina. Siroto i bogato, tvoja ljubav, moja snago najveće je. Jedno konkretno pitanje, Savice, za tebe. Ko od pevača ti onako najviše leži? Koji pevač, hajde da kažem, koji bi pevač mogao da ti bude idol? Od uvek, od malena i zauvek Šaban Šavlić. Bravo. I nekako da, nekako njegova emocija i njegova dikcija, pričali smo o tome, neprevaziđeno, nikada ne verujem da će neko moći to da postigne, da dostigne takvu emociju i takvu dikciju, da to je neverovatno. To je svaka reč koja je izgovorena, mislim da može da se po njoj napravi roman, da se napiše pesma. Da, takvi ljudi se jednom rađaju. Tako je. To je jednom rođen i to je to. To su takve emocije. Sve ostalo je. Meni je drago bilo da sam ja bio njegov drug. Jako mi je drago da sam proživeo nekih 28 godina mog rada sa njim. I to je nekako, putovali smo, radili, pecali, pijuckali, pevali, plakali. Jednostavno, što pokojni Jay kaže, jer imaš druga nekog koji plače. Ako ne plače, ne možemo se družiti s njim. Tako da, jeste, to su emocije. Mislim da mi umetnici smo veliki, puni emocija i da smo ljudi koji jako osjećamo i muziku i zato je tako i prezentujemo. Tako da, večeras, znači, sa tvoje strane je Šaban. A sa tvoje Sandrice? Pa mislim da se to zna. Ja sam negde od malena i najviše i slušala i volela i roditelji su mi usadili to nešto najlepše. Tu ljubav prema Snežani Đurišić. Da, bravo. I ja mislim da je ona isto kao i Šaban je nekako to. To je broj jedan i to je to. Da, nema šta. Njih dvoje su... Kralji i kraljice. Da, mogu slobodno da kažem. Dobro, ima još stvarno... Naravno, čast svima, poštujem svakoga. Pevača, ali nešto što vama leži. Kao što, ne znam... Meni, ja sam voleo i obožavao pokojnog Minimaksa, iako je nešto malo stariji od mene, ali sam obožavao njegov humor, njegovu satiru, njegovo jednostavno nepopuštanje pred problemima.
Znaš, da, sjećaš se šta je on radio, šta je sve radio, svaka mu čast. Tako da, kapa dole. I mi trebamo uvijek da imamo idole. Kad sam radio na radio, bio mi pokojni Vojin Vojinović idol. Jednostavno, pokušavao sam da imitiram njega. Trebamo da imamo idole, ali kasnije trebamo da stvaramo sebe. Ja sam se kasnije i od jednog i od drugog, onako, kako bih rekao, Mićo Orlović isto mi je bio, on je bio... faca, uvijek dotera, znaš, ono, tako da mi je bio i on idol. Tako da, sam pokušao da nađem sebe i uvijek sam bio drugačiji, različit. Tako da je možda i to dobro. Kada smo spomenuli Snežanu, mislim, kapa dole, Sneža je stvarno jedan, ne da kažem pevač, nego pevačina. Ono što Snežana može da otpeva, ja mislim da teško ko od žena, ajde da se ne ljute sad, možda, ajde, Verica, možda, možda, ali i Ana Bekuta, ajde. Ali teško ko može. Snežana jako dobro je pevala Šabanu druge glasove i pratila ga u tim nekim trilerima i pouzdano znam da mu je, što se kaže, desna ruka, levi džep, neke trilere. To je zaista privilegija, ja kažem, i što baš sam imala časti da je upoznam. Eto, nažalost, gospodina Šabana nisam, ali eto, tako se nekako namestilo, ali zato Snežanu sam, kažem, upoznala kroz takmičenje, zaista svaki njen savjet, ma svaka njena kritika, ja kažem, svaka kritika njena zlata je vredna. Samo čuti od nje savjet bilo kakav, zaista, tako da... Zaista čast i privilegija živjeti u vremenu tih ljudi samo. A vidiš, na primjer, oni su imali mnogo teži, trnovitiji put. Kako ne? Zato što svi ti stariji pevači nisu tako bili baš zlatni kao što su oni prema vama. Da. Ja to znam. Ja sam imao priliku da putujem sa njima po 70 nas u autobusu bude i putujemo i idemo iz grada u grad i tako dalje i tako dalje. Ali se znalo da stariji pevači sede napred, a mi je ono tamo negde pozadi. Ali okej, mislim da možda i tada i drugačije vreme je bilo. Iako je to sve bilo, oni su jako poštovali te kolege starije i aminuli što su oni rekli, to je tako i nema priče. Nažalost, kažem opet, mislim da su to... bila neka možda i lepša malo vremena u tom smislu poštovanja i odnosa prema starijim kolegama. Ne kažem, postoji danas ljudi, Bogu hvala, i sve to negde potiče iz kuće, kako ćemo se mi ponašati prema starijima. Prema starijima generalno, a posebno prema takvim legendama, živim legendama. Tako da mislim da sve to negde potiče iz kuće, ali sve, nažalost, danas je sve manje takvih ljudi. I nažalost sve manje je druženja između estrade. Ja znam da smo mi Rade Petrović, Rade Vučković, Šaban, pokojni Jane, ja, ne znam da sad nekog ne zaboravim, Miki iz Čačka, naš drugar, pokojni Barba, Jasna, mi smo se družili tu na pecanju i to nas bilo, što kaže Šaban, brdo nas bude. I ovaj... I onda smo i komponovali pesme i svađali se. Ova pesma je dobra. Ne, nije to dobro. Meni se desilo, na primjer, da neka pesma mi se ne svidi da je Šaban peva. Zato što jednostavno ne vidim njega u toj pesmi. I smatram da Kralj treba da peva Dva galeba bela, treba da peva Verujem u ljubav i tako. Te neke pesme koje imaju teške reči. A ne, na primjer, sad neke neću da nabrajam. I on meni kaže, a kako misliš ti to da to nije dobro? I menjali smo mišljenja, znaš, što je jako dobro. Sada ste vi prepušteni sami sebi i kompozitoru i tekstopiscu i oni vas ubede, ovo je dobro, i ti kao, okej, nema problema. Pa dobro, ne mogu baš da ubede ako negdje mi imamo... bar je to moje mišljenje, sad ne znam da li će se ljudi složiti s tim, ali prosto ako mi imamo negde svoj stav. Recimo, ja sam želela da pevam narodnu muziku. Pravu narodnu muziku. Ne turbo folk i ne nešto što je sad moderno. Ne kažem, možda će se naći neka pesma, ali želim da mi baza bude prava narodna muzika. Tako je. U dalje karijeri. I kad dođem kod kompozitora, kad kažem ja želim dvojku, želim narodnu pesmu pravu, obično ne budu baš reakcije kao snimaj to, ili obično bude kao šta će ti to, ili to danas ne prolazi, ili šta god. Ali ja kažem, ljudi, ne mora da prođe. Znači, ja želim to da snimim. Zbog sebe, ne zbog drugih. Zbog sebe. Prosto tako da, mislim, negdje ako mi imamo stav o tome šta želimo da snimamo i
u kom pravcu želimo da naša karijera ide, mislim da to možemo i da ostvarimo. A šta kažete, prave ljude oko sebe. A šta kažete za Aleksandru Ristanović, što je snimila u pesmu za ovo takmičenje, što je bila predivna? Predivna. Ja sam oduševljena, zaista. Stvarno je pesma. I taj Sabor je zaista jedan... Pravi narodnjak. Tako je. Pravi tako narodnjak. Pravi, predivna. Pravi. Prava Šumadija. Prava Šumadija. Predivna. Kad smo već kod toga došli, došli smo do trenutka da pogledamo i naše EPP poruke. Pa molimo režiju da nam pusti malo EPP poruka, a posle toga se vraćamo u studio. Evo, posle kratkih EPP poruka, ponovo smo tu sa vama, dragi moji prijatelji, da uživamo u lepim pesmama. Ajmo, Sandrice, pesma za sve naše gledalce u Dizeldorfu koji nas gledaju u velikom, velikom broju. Skupila se jedna familija i poželeli su pesmu. Ja sam ti šapnuo koje, pa te molim da im otpevamo. Hvala, hvala najviše i pozdrav za njih. Lepa pesma i bono. Skroz jede uz mene. Noge, noge, noge same igraju. Same igraju. Odlično. Savice, idemo pesma sa tvoje strane za Darka Vasića koji nas upravo gleda iz Beča. Dakle, veliki pozdrav sve vas u studiju. I ako može, Sava, neku pesmu za nas Bečlije. Mi kažemo, a što ne bi moglo? Može, pozdrav našeg Darka. Ajmo, momci. Nešto sprema, pitan što si
sa drugim će ona majko. Savice, orkestar Donja crta Amajlija. Tako vas mogu naći na Instagramu. Ja sam namerno čekao da sam pred sam kraj to ponovim. Dakle, orkestar Donja crta Amajlija. Možete ih pronaći na sve svadbe i vaša veselja. Da vam cela familija uživa, tu je Amajlija. Dakle, nikakav problem nije. Sve smo dogovorili. Sada, Sandrice, pesma specijalno za naše gledaoce u Rumuniji i gledamo se u Rumuniji, imamo naš dosta gledalaca. Ja sam jednom prilikom rekao, ajde neka mi svi pošalju iz svakog grada po jednu porukicu. Kad je stiglo, ne znam... Svuda se gledamo. Svuda se gledamo, ali stiglo jedno 50 poruka iz Beča. Jel da? Beče, tamo dosta naših ljudi, tamo, baš da. Prate svi. Tako je, jeste. Tako je. Tako, baš vole Grand televiziju i baš mi je drago zbog toga i puno mi je srce. Moram da kažem da 25. decembra Goran Kazanova i njegova familija prave veliko, veliko veselje, ženi sina, tako da njemu i Silvani čestitamo od srca. Tako je, naravno. I evo, specijalno za dakle, naše kolegu Gorana Kazanovu i njegovu suprugu Silvanu i za sina i Snaju i celu familiju i prijatelje, kumove, jedna pesma, ako može, sa tvoje strane. Izvoli. U tebe se kunem ja, u mene se kunem ja.
Sandrice, kako će drugačije nego poljupcima emocijama pokazati, jer da biste vaše emocije doveli do usijanja, tu je Lovely, dakle ljubav, Lovely Travel, dakle specijalno za sve vas. Moja preporuka, da sada obratite pažnju, u pitanju je Budimska broj 7 u Beogradu. Tu se nalaze Lovely Travel. U ponudi su svi evropski gradovi, ali i ako imate nekih posebnih gradova koje biste voljeli da posetite, slobodno im se obratite. Prevoz avionom ili preudobnim autobusima gospodina Miloša Kostića, svaka avantura započinje vašim snovima i zato pratite vaš korak. Stoga, broj telefona je 011-3290-988 ili na sajtu lovely.rs. Dakle, 011-3290-988 ili lovely.rs. Moram da pohvalim vozače koji su preljubazni. Hotele u Istanbulu, ja sam bio sad u Istanbulu, rekao sam na početku sa njima, proveo se fenomenalno, preljubazni vodiči, ne mogu da kažem preinformisani, ali je stvarno tako. Ne da poznaju svoj posao, nego vam daju i savete koji su jako bitni. Jedan od tih saveta je bio da, na primer, voziš se tramvajem, moraš da obratiš pažnju, jer u Istanbulu ima mnogo ljudi koji rade ovo, ono, znaš. Kaže, obavezno jedna rukica na torbici i ne boli te glava. Eto, vidiš, a to, na primer, mnogi ne znaju da kažu svojim komitentima i onda posle toga, ili svojim putnicima, i onda posle toga nestane pasoš, nestane ovo, nestane ono, i probleme, i sikiracije. Ovako je, Vojkica nas je sve upozorila i sve nam je rekla kroz taj put kada smo ulazili u Istanbul, ona nam je već objašnjavala, levo se nalazi ovo, desno se nalazi ono. Prosto neverovatno koliko dobijate lepih i tačnih informacija uz ljude koji su stručni i koji svoj posao obavljaju prvenstveno iz ljubavi. Sam naziv kaže Lovely, to je ljubav. Tako da, evo, ja mislim da će biti u slikama, nadam se da je, Bane, evo ga, pa upravo, pogledajte vaše voditelja, pogledajte, narode, pa pogledajte. Ste vidili malo pre, a? Kako mene te igračice nađu u toj guži? Pa tu bilo 200 ljudi, 300, ko zna koliko je bilo, ona baš kod mene došla. Eto, osetila da sam ja sa estrade. Pa pomislila da možda ja mogu da zaigram. Ali okej. E, dakle, veliki pozdrav za Lovely. Da biste u vašoj kući bili slavni, tu je Lovely. E, idemo za novu godinu. Još jedan put da skrenemo pažnju. Ostalo je nešto jako malo karata, koliko dobijam informaciju. Požurite sa rezervacijama. Bitno je da rezervišete za vas i vašu familiju. Han Palace, znate gde se nalazi, 11. Bicirk, orkestar Dragana Ćirkovića Ćire i Dejana Kostića će svirati za vas. Pevaće Emir Habibović Adil, Slađa Allegro, Kazanova, Emil Habibović, Nataša Matić i Nikola Ajdinović. Dakle, specijalno Šećerko. Odabran ekipa vodit će program Zoran PHP-a. Orkestar sam rekao ko je. Broj telefona za rezervacije. +43 699 1188 5791. Šta je ovo? Koliko je ovaj broj? Ali ajde iz početka. Ako zovete iz Beča, 0699 1188 5791. To je broj telefona za rezervacije. Ali je najlakše možda da to uradite putem Instagrama. Mislim da je doček nove godine. Evo sad ću da pogledam odmah na moj Instagram. Mislim da je doček nove godine. Jeste, doček nove godine 2024 Vijena. Tu možete potražiti, zapratite, rezervišite. Sve što vam je potrebno, dobit ćete informacije od tamo stručnih ljudi. Evo, dakle, sve smo spomenuli, sve smo rekli. Da, vi da ponovite još samo 10 za novu godinu. Evo, ja sam, znači, Lux Centar, Zrenjaninski put, Beograd. Bravo. Aleksandar Mladenović, Neša Manojlović, ja, eto. Aleksandra i Neša su kumovi. Tako je, da, tako je, Aleksandra. Aleksandra je venčala Nešu i bravo. I sopru... A, vidiš kako to. Kumovi, yes. Sad ti tu, znači, bit će neko kumstvo. Možda bude neko kumstvo. Moja, da, ima neke veze. Daj Bože. Da, daj Bože. Savice? Bugarska Sofija, restoran Volupan. Bugarska nas obožava. Tako je. Mi imamo, mogu slobodno da kažem, evo, sad sam baš prolazio kroz Tursku, prolazio kroz Bugarsku.
i gde god da smo stali, jednostavno kad vide naš autobus, prilaze, prinose vodu, sokove, sve na poklon, sendviče, šta sve nije, znači, prosto neverovatno kolika srodnost duša Bugarske i nas. Neverovatno koliko vole našu muziku, koliko smo u stvari mi isti, slični. I obožavamo jednu te istu muziku, tako? Tako, ja mislim da muzika spaja ljude. Da, muzika spaja ljude. Ima li veliki koncert u Bugarskoj? Ima, pa dolazi. Rekao sam prošli put da Mile Kitić je tamo sad. Tako je, Mile Kitić, sad je u Americi. Šaban, pre nego što se desilo to sa njim, trebao je imati koncert u Sofiji. Ja sam hteo da odem na taj koncert, da se upoznam sa njim, ali tako se desilo da nisam uspeo. Ali opet mi je drago što sam čuo da me je znao, čuo je za mene i pohvalio me dosta. Jeste. Imali smo priliku da gledamo dok ste bili u Zvezdicama. Da, da, da. Dok ste bili, imali smo priliku da gledamo. Jer mi uveče pecamo do nekih 6-7, ajde 8 pecamo i onda posle toga idemo da pripremimo tu ribu i normalno upalimo u 9 kad počinje. E sada, nekada zakačimo kada su Zvezdice bude u 2 sata popodne. Kada je najveća vrućina mi se sklonimo, ipak smo ljudi u najljepšim godinama. Tako da se sklonimo sa sunca i onda sedimo i lagano gledamo televiziju. I ono krenu Zvezdice. I jako je voleo i jedno i drugo ovako sedi. U stvari, on je, kad sedimo za stolom, sedeo ovako pored mene s leve strane, a kad je televizija u pitanju, imao jedan kauč i onda je na taj kauč zavali se, stavio veliki jastuk i onako gleda i uživa. I ovako, pošto sam sedeo za stolom, on ovako se okrene i ovako me pogleda. A, lepo, ajmo ali ovo šiba, a, lepo. Znaš, voleo je dobro pevača da čuje, voleo je. To su najveće reči i najveće pohvale, ja mislim, koje čovek može da čuje i zasluži negdje. Imamo snimak našeg Munje koji je obišao malte ne ceo svet sa Slave kada je pevala Aleksandra Prijović, isto koju je i takođe voleo. Za Darka Lazića je čak i glasao. Ajde da glasamo. Ja kažem, šta je to da ti glasaš? Ajde da glasamo. On je čuo još. Jeste. Neverovatno je voleo dobre pevače i uživao je u tome i voleo je da se nađe sa njima u društvu i voleo je da sluša kako oni pevaju. To je velika stvar jednog velikog, velikog umetnika i drago mi je što je Šabac se onako odužio, zahvaljujući Koletu iz Čačka, kumu i supruzi Goci. Zahvaljujemo se, dakle, i Šapcu. Eto, Krčedin je dobio u toj ulici kuda on prolazio, taj 10. put dobio je po njemu ime ta ulica. Tako da je, eto, neka velika zahvalnost za takvu legendu, za takvog čovjeka. Ajmo po još jednu pesmu da čujemo sa vaše strane, pa da se lagano opraštamo uz jedno kolce. Ostalo nam još toliko vremena da čujemo, Savice, s tvoje strane, koju si nam pesmu odabrao za kraj, molim te. Evo nešto od našeg Đanija, Ta žena. Može, Ta žena, ajmo. Sa očima koje duge
nikog nema, otišli su od nje svi. Ja joj na to odgovorim, sada mene imaš ti. Ja joj na to odgovorim, sada mene imaš ti. Ta žena, ta žena, ta žena, ta žena od Đanija. Čuli smo, a sada, Sandrice, tvoja pesma za sam kraj. Taj čovjek, taj čovjek. Izvoli. Da, da, okej. Zašto ti je na jeleku uvek dugme od kopčano? Da zakopčam jeleće, ne treba mi nano. Zašto momci vole kad je od kopčano? Da zakopčam jeleće, ne treba mi nano. Zašto momci vole kad je od kopčano? Zar si već zaboravila budem kod Isana? Zakopčat ću ja jelek kada budem kod Isana. Da zakopčam jeleće, ne treba mi nano. Znaš da momci vole kad je otkopčano. Sve čestitke. Bravo. I velika moja zahvalnost vama mladima koji ćete čuvati našu narodnu muziku. Ja sam je čuvao 30 godina i nadam se da ćete vi još narednih 30. Mi ćemo nastaviti. E, vi ćete nastaviti, bravo. Hvala vam, uživao sam stvarno u vašem društvu. Prijela mi je vaša mladalačka energija, ali mi je drago bilo što sam opet, da vam pomenem, slušali lepe narodne pesme. Takođe, hvala puno na pozivu i nadam se da se družimo ponovo. Vrlo brzo, vrlo brzo. Ja za čas posla pozovem i poželim da vas čujem i da vas vidim. Hvala vam još jedan put. Ima možda neko koga biste želi posebno da pozdravite? Mamu iza kamere, tako? Mamu iza kamere, sve naše gledatelje i slušalce. Tako je, tako je. Odlično. Odlično. E, Sandrice, ti? Pa žela bih porodicu da pozdravim, svoje roditelje, sestru, eto, i sve ostale, sve gledalce. Dobro, pozdravljam naše gledalce i poruka svima vama da budete i sljedećeg ponedjeljka uz emisiju Pesmu za dušu, jer uvek imamo lepa iznenađenja. Orkestar Amalija, za sam kraj jedno kolce po vašem izboru, a mi odosmo da pijemo kafu. Ajmo, izvolite. Ajmo.